jutra sam stigao putničkom klasom, pa kući sa stanice časom, kroz bašte i prečice znane. A u vojsci sam stekao druga do groba i hroničnu upalu zgloba, suvenir na stražarske dane. Ušao sam na prstima, mati beše već budna i brzo se prekrstila. Reče, prošlo je ko za čas, baš si stigao dobro, jer svatovi su tu do nas, pa će ti svirati, a ti ćeš pirati.